Prvi put u Koktelu večera sa nama naši dragi prijatelji i poznanici. Rekla bih prijateljice. Prijateljice, može i prijateljice, ali su prijatelji na playback mestu, pa sam zato rekla sve ono skupa. Mira Maja Lana, ili Maja Mira Lana, ili Lana Mira Lana. Maja. Maja. Ili, dolje nastavi. Ili jednostavno, prosto i onako da svi to znaju, Lana i Aldo. Dobro večer. Pa nije dobro da ima dva naziva, ja imam tri. Ovo je složeno. Evo, Đola je već požurio, poslužio vas koktelima, nismo ni primetile ovaj, kako je uspio tri onako odjedno da donese, ali to je u Đole tvojom stilu, u Đole sve može. Pa kako ste, devojke? Odlično. Kako je bilo u Negotinu? Šta to znači, evo? Stisnu to, treba sam da kažem. Pa dobro. U Negotinu je bilo dobro, jer tebi je udobno, to mi kažem. Jes, jes. Bili smo u Negotinu na jednom prelepom koncertu na trgu koji je bio i stvarno divno prošlo, tako da ovaj... Koliko sam ja čula izveštaje da je bilo puno ljudi ovaj, na bini koji su hteli da priđu svim onim izvođačima koji su učestvovali. Ja mislim da su skoro svi prišli, kako je to izgledalo. Pošto je bina bila dosta mala, tako da je efekat bio možda taj, ali stvarno smo lepo prošli, tako da... Vi ste poznate kao devojke koje isključivo uživo nastupate. Kod vas playback samo postoji u nekim televizijskim emisijama. Inače, vaši nastupi su isključivo uživo. Pa, mnogi pitaju da li je moguće da devojke mogu sve to same da postignu. Pa ja, koliko znam od malena, samo devojke idu u muzičku školu većinom slučajeva, sad to se nešto menja u rođima. Ali uopšte bend da svira ono, da je sve, svi misle da folirate. Pa sad što, folira 80% ljudi pa smo mi tu na grabusu. Ja mislim da će Mira da nam dokaže da ne foliraju, nego da ona zaista svira bas. I to baš sad na playback. Uživo na playback. Da, svirat ću ja. Miro, otkud stvarno bas? Ja sam rekla na vašoj promociji kojoj sam prisustvovala, koja je bila u maju mesecu i čini mi se jedna od najspektakularnijih promocija koje su zapamćene i urađene ovde kod nas. Otkud uopšte bas gitara, znaš, malo nespojivo sa tvojom plavom kosom, plavim očima, lepim zubima, dugim trepavicama. Dugim trepavicama. Pa, bas gitara je kod mene nastala. Ja sam prvo svirala gitaru, pa pošto sam ja Crnogorka poreklom, bilo mi je lakše da sviram na četiri nego na šest žica. Otud opravdanje. Ne, ja sam te spojila sa klavirom i baletom. Ne, klavir je bilo što ja nije u mom životu. A balet? Ne, balet i lame. Pa mislim, stvarno, ja sam nekad izgledala onako ko balerina, što sam ne razumem zašto ne bi to imalo prošlost. Dragana, zašto se smeješ? Smejem se jer sam htjela da pitam Maju nešto. Pa mi je bilo smešno. Pa evo pitaj Maju. Ne. Ja sam, opet se vraćam na promociju koju su imali priliku zaista gledalci da vide, ne baš u onom celom obliku, ali naravno bit će prilike za to kada sam svaku od učesnica u celom tom projektu pitala zašto je uopšte pristupila rock'n'roll grupi ili već nekom potpuno novom zvuku koji je kod nas ustoličila Lana, ako tako smem da kažem. Maja je jednostavno rekla zato što mi je Lana sestra. Ti si zapamtila, ja mislim samo deo rečenice. Ne, samo to. Iz ljubavi prema muzici i Lane. Aha, dobro, onda sam ja da. To je onako generalno jedan izuzetni spoj. Ne, ne, Maja nije bilo lako, pošto Maja znači sa klavira, svi znaju kad neko svira pravi, ali tako, klavir, da mu je jako teško da se uopšte prebaci na sintisajzer, na sve te silne dugmiće, da sad... I neko ko... Ima malu rukicu kao Maja, svaki put zapraša što ne znam, mislim, vi ne možete da shvatite na tri klavijature kada ona krene s malim prstom, to mislim. Dobro, ali sve to sjajno zvuči, a upravo ovo sada pričam jer bi stvarno bilo šteta ukoliko bilo gde da gostujete, da neko dođe, ne čuje i ne vidi, jer vaša svirka je zaista svirka ono na svetskom nivou. Eto, hvala. Zato se i priprema već, eto, naravno poče, je li tako? Ko je po redu, Lana? Otkud znači? Znam, ja sve znam. Treća ploča po redu. Treća po redu, naravno. Treća ploča po redu, jeste, pola smo već uradili, malo ćemo šarenije uraditi, ima i nekih rock balada, i malo sinfo-roka, i malo rejva čak. Tako da, pošto mi moramo uvijek da idemo dalje, znači sad ne možemo nam sigurno se ponaviti. Hoće li ponovo biti nekog folk roka kao što je to bilo u slučaju sa Cakanom? Pa to je bio duet koji je napravljen, naravno na moje dragocjeno zadovoljstvo, koji je van totalno bio grupe Lana i Aldo. Jeste Lana i Aldo učestvovala u tom projektu, ali nije se našao, nažalost, ni na jednom materijalu, ni na mojem, ni na njenom. Tako da je ostao samo onako u okviru njenog show programa
I emituje se, vidim danas, da su lepe reakcije za to. Mislim, ako mi neko predloži da deo ode za dnevnik, recimo Crnogorski, ja nemam ništa. Naravno. To su ambicije. Ajde, pitamo nešto van muzike. Šta devojke iz grupe Lana i Aldo vole da rade van muzike? Mislim, čim da se bave? Lana je uvek u svom studiju, to ja mogu evo da potvrdim i da kažem. I to je najdraženiji kafić u Beorodu, tu se svrate. Da, Miro, pa neki su nam ponudili odlazak u taj kafić, ali... Pa ja sam malo zaključila vrata, zadnje vreme trebalo bi nešto i da snimim. Naravno. Miro. Ja se vrlo ozbiljno spremam za jedan skok s padobranom iza Ljubljana. To je moja najnovija aktivnost. Nadam se da se neće otvoriti. A koliko znam, ti si apsolvent na hemiji, jel tako? I spremaš ti da to završiš? Spremam se. Ili si zaboravila umeđu vremenu? Nisam zaboravila. Pod jednim dobro, spremam se vrlo ozbiljno. Majo. Pa ja ipak na televiziji bih pričala samo o muzici. Dobro. Maja putuje po inostranstvu, samo to ću da... Pa dobro, znači sam htjela da pitam da malo nešto ispriča utiske sa svoje evropske turneje koje je bilo u toku leta. Pa da vaša mislim možda na drugu temu, putovanje po Evropi, onda bih sigurno, evo ovako, još sveža s putovanja, mogli da vam pričam o tome. Eto, napravit ćemo jednu emisiju specijalno. Putopis, male Maja. Putopis Maja i putopis. Maja, da. Dobro, šta večera slušamo? Slušamo numeru Hajde opusti se, hoćeš li molim te pozdraviti momke? I oni nešto rade, hoće, ja sam se potpuno ovako okrenula ka vama. Tu su sa nama Neša i Proka. Proka, to je onaj sa dugom kosom i najlepšom kosom na kojem bi mu svaka žena pozavidjela. A Neša je sa onom kraćom kosom i sa kačketom, vidjet ćete kad bude bio playback. Hvala vam što ste bili. Hvala.